Održan je tradicionalni koš za dijabetes u organizaciji Plavog kruga. Mi smo priličili razgovor sa Bojanom Marković. Plavi krug 8. godinu za redom organizuje koš za dijabetes, turnir u basketu 3x3. Kao i, da kažem, i svake godine do sada na turniru učestvuju već, da kažemo, neke ekipe koje učestvuju svih ovih prethodnih 7 godina. Imamo dve nove ekipe, 8 ekipa ukupno učestvuju sa željom da pomognu u podizanju svesti koliko je važna fizička aktivnost kao prevencija dijabetesa, a takođe i da pokažemo koliko je fizička aktivnost važna i kod ljudi koji imaju dijabetes, kako ne bi razvili komplikacije koje dijabetes može da razvije. Na turniru učestvuju i prijatelji, kompanije i firme koje podržavaju rad udruženja. Nakon ovog sportskog vikenda, sledećeg vikenda, 16. juna, se organizuje turnir u malom fudbalu, Plavi gol, koji će takođe biti održan na Adi Cigali. Ovom prilikom pozivamo ljubitelje fudbala i sporta, ako imaju ekipu, da mogu da se prijave, ukoliko vole da navijaju i da dođu da daju podršku, takođe su pozvani. Takođe pozivamo i osobe koje imaju dijabetes, jer ćemo mi iz Plavog kruga i Plavog kružića takođe biti ovde, ukoliko žele da dođu da se druže, da navijamo i da šutiramo na gol, pozivamo ih da dođu.